Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u vanredno izdanje emisije Showbiz. Tamo gde su skandali, tu smo i mi. Ekipa Hype televizije i ekipa Showbiza stigla je u Zagreb. Nakon što je Stanislav Krofak poslao cveće Anđeli Đuričić u reality, mi saznajemo da torta nije od njega. Stanislav Krofak, ekskluzivno za Hype televiziju i u emisiji Showbiz, koja je morala vanredno da se odradi, otkrio je šta tačno osjeća prema Anđeli Đuričić i šta mu je Maja rekla kada je videla cveće. Stanislav nam je otkrio i kakve su današnje devojke, šta je važno za vezu, pa onda procenio koja devojka je za klub, koja je za hotel, a koja je za vezu. Stanislav Krofak, ekskluzivno u emisiji koja sledi, uključio je telefon samo za naše kamere. Pantera nam je otkrio i da mu je jako važno da njegova devojka vodi zdrav život. Da se zdravo hrani. A kako je prokomentarisao ljubav Anđele Đuričić prema bananama, saznajte za par minuta. Vi gledate vanredno ekskluzivno izdanje emisije Showbiz sa Stanislavom Krofakom. Ostanite uz nas. Dobar dan, Stanislave. Dobar dan. Eto, mi smo stigli kod tebe u Zagreb. Dobrodošli u Zagreb. Hvala ti puno. Izgledaš fantastično. Hvala. I nekako, kako god se okreneš, reality učesnici da li uđu u reality, budu interesantni u tu jednu sezonu i onda ih nema nigde. A ti si konstantno interesantan medijima. Zašto je to tako? Pa ne znam, ja živim normalan život vani, kako sam živio i prije realitija, a to je valjda ljudima zanimljivo kako šta i onda cijelo vrijeme se protežem, još ja tu malo ovako malo potpalim da bude još zanimljivije i onda cijelo vrijeme su tu negdje i šta da kažem. Zapravo ti si, što kažu, prešao igricu. Ti si vidio da nisi za reality, ali i dalje reality prati tebe. Pa ima tu, cijelo vrijeme spominju neke moje riječi ovo ono i onda nisi ja iz čistog mira ništa napravio. Uvijek, znaš, malo otvorim Instagram, dođe, označi me tu, cijelo vrijeme se negdje kroz neke priče spominjem, protežem i cijelo vrijeme non stop. Da, non stop si u žiži interesovanja. Hajde odmah da pređemo na ono što interesuje sve žive. Ti si se za Hype oglasio nedavno, vezano za Anđelu Đuričić i te čuvene poklone. Šta je prava istina? Šta si poslao, šta nisi poslao? Prava istina je da ona cijelo vrijeme bila spominjala, budemo vidjeli i te neke stvari. Ja i ona se osobno ne znam. Ali ja kad sam me bili pitala na početku realitija koja ti najljepša cura, ja sam rekao da mi je ona i kad je bila preknula i kad se to sve, meni taj njezin neki pristup i kako ona se to ponaša trenutno ovu sezonu, to se meni sviđa i ja sam kao u znak pažnje posljednje ruže i to je napravilo haos. Pa ti si znala da će to da izazove haos. I onda kasnije došla torta s kojom ja nekakve veze nisam imao i onda je to sve ali dobro nema veze. Da, znači ti tortu nisi poslao. Ne. Da li produkcija, može biti da neki fanovi ili neko nešto mogu da je poslao. Ko je poslao ne znam. Ja nisam, ja znaš sam poslao i imam ljude preko kojih sam poslao i znači onda bi išao isti preko ti ljudi da sam poslao drugi dio, ali nisam poslao i nisam to zanimalo. A zapravo, s obzirom da se ne znate, to sam morala da te pitam takođe, objavljene su neke fotografije gde ste navodno na istom mjestu ti i Anđela, pred ulazak njenu u reality. Ne. Ja nju uživo nikad nisam vidio. Mislim, ona mene zna preko televizije kao što ja znam nju preko televizije. Mi se samo tako znamo. I ja sam čuo za nju, ona je čula za mene i to je to. Da se vidjeli, nisam nikad vidjeli. Ali mislim, ja sam bio izjavio da sam ja unutra, to je bila sasvim drugačija stvar. U to sam siguran sad. Da, rekao si da biste 100% bili zajedno. Pa pa provode vrijeme sigurno s njom zato što sam neko ko mi se sviđa i ko ima neko ponašanje koje se meni sviđa. Sigurno i nema te poruke, ne puši, ovo ono, ne pije, ja isto tako neki zdrav život živim. Sigurno mi se našli u nekim tima situacijama. Vidio se da voli banane i zdrav život. Zdrav život. Kako komentarišeš te, sad moram izviniti, to su škakljive teme, ali kako komentarišeš, s obzirom da si pomenuo njeno dobro ponašanje, te intimne snimke koje su isplivali u javnost? Vidi ovako, znači, to što se dogodilo kod nje, to se može svako dogoditi. I, na primjer, ovi ljudi koji nisu poznati javnosti, svako šalju slike, svi se slikaju, samo što, eto, no je se tako dogodilo i dogodilo se još mali broj cura samo koje nisu javne i to se ne zna.
I onda kad sad mene neko pita reality šta ovo šta ono, naprijed sad kad bi stavili kamere u neku zgradu tu gdje živim u 5 stanova, gore je bilo od realitija. Znači svi ljudi mi isto živimo, samo što se tamo snima, a vamo se vani ne snima i samo zbog toga je to. Da, ja mislim da zapravo Anđela nije osuđena zato što postoje snimci, nego je osuđena zato što je ona komentarisala te devojke koje kao nemoralne, a ona je bila moralna, a onda eto objavljeni njeni snimci. To je u stvari. Dobro, pa normalno da to lupla je kontru ko što je ona radila, to nije normalno. A sad opet ja ne znam, nisam gledao njenu prošlost, kad sam nešto vidio, od mene uopšte nije zanimalo, znaš, ja sam to sve onako iz neke šale, nisam ja sam ništa do sad mislio to je sad ozbiljno i sad ja ne znam šta. Meni to sve, i taj reality kad sam bio unutra, ja sam se ponašao skroz prirodno i meni to sve bilo nekak, kroz neku šalu sam ja to sve i završio i tako se sad vani ponašao, ništa sa to, znaš, jer ja ne mogu vjerovati, ljudi svi koji sad naprijed nešto gledaju, ja nešto kažem, bilo što oni to sve, to je tako, znaš, ja nekad kažem, toliko da kažem, iz neke šale, ono ima to 100% da to tako, znaš. Fanovi su već napravili fan grupe i već su vas i venčali i već se to... Čekaj da pogledaš, baš da me prokomentarišeš. A nije, ovo je tu sasvim dva drugačije, ali slična slika. Vidiš, kaže, ovdje je 17. avgust, a ovdje je 12. je li tako? Ne, ja s njome nisam, uživo se nisam vidio. Ne? Nisi nikad vidjela uživo? Ne. Dobro. Da li tebe možda Anđela donekle podsjeća na Mionu? Po ponašanju, po stavu, po možda tom nekom... Pa ne, po ponašanju skroz kontra. Ni po izgledu, znači nema nikakve sličnosti. Ne, kao to vaspitanje, to predstavlja na prvu loptu da je vaspitana devojka da drži do sebe i to. Pa u tu neku ruku, vidite, ja naprijed Mionu znam, kad sam s njom od početka probao, ja sam o Anđeli znam što sam čuo preko medija i nisam ja to toliko istraživao. Ne znam, neka pita se me poslije koje uopće nisam znao. Tako da ja ne mogu, ja sam ono što sam nju vidio i što smo oni poslali, vidi šta radila, vidi ovo, vidi ono, što mi šalju ljudi. A i ona provocira. Da. A kaži mi, šta ti znaš o Anđeli? To ti kažeš nisi se raspitivao, a šta si pročitao o njoj? Nije nek sam dobivao one isečke iz prošle sezone što je bila s onim Zvijezdanom što je bila, što je radila, te gluposti što je radila u realitiju i te neke stvari. To sam bio vidio i to je to što ja znam. A sad da ona je pričala nešto o nemoralu, a ona je to radila, te stvari to stvarno nisam niti vidio, niti sam to čuo. Da. Kad si gledao te klipove vezano i za Zvezdana, sad svako ima neku svoje mišljenje, neku podržava, neko je tvoj stav tada bio kada gledaš, eto, znaš iz tog Google-a? Pa to sam ja vidio sad kad sam se počeo te zancije, kad sam počeo raditi, onda su mi to slali, onda sam to tek vidio. A šta da kažem, katastrofa. Katastrofa, ali svako ima svoju prošlost, svako je grešio. Ja sam imao greške i kako ja sad naprijed, ja znam da sam pogriješio prošlost, ne mogu ja sad uzeti i vratiti vrijeme u rikverc i ići iz početka. Svako mi se dogodi greška. Da. Jel smatraš da je Zvezdan greška kada je Anđela u pitanju? A ne znam, svako ima svoj izbor u tome određenom momentu. Ne mogu sam reći greška, ovdje sam meni neko kaže napravio grešku. Ja znam svoje greške sve, ali šta ja sad tu mogu napraviti? I ko ima pravo da meni sudi? Ja sam to napravio, ja iza toga stojim i to je to. Da, a da li bi ti, volio s obzirom da sad, objavljeni su ti video snimci Anđele Đurečić i sad, da li bi ti takvu devojku mogao da predstaviš kao svoju partnerku u budućnosti? Ne vezano za reality, ne da budete zajedno u reality, nego van reality. To je daleko. Ja o tome uopće nisam razmišljao. Ja ovo sve što se sad ovo dešavalo, to me je bilo kroz neku onu šalu, ja curu ne poznam. Kad ne mogu ja nešto ozbiljno pričati, nju ne poznam. I ovo je meni sve bilo neka šala, znaš. Ovo je samo kombinaciji. Nije baš tako, nego ja sam rekao šta sam rekao. I iza toga stojim, a sad ja nju ne znam osobno da bi ja mogao pričati neke stvari u nekoj budućnosti. Ja znam, kad bi se vidjeli možda nakon 2 dana što pričali, ja bih rekao da je bježi, ili bi ona rekla bježi, znaš. Tako da, glupo da o tom uopće pričam. Također, za hype kad si se oglasio, rekao si da se ti Gasluzu nisi mešao u vezu. Pa nisam. To je bilo vezano za taj poklon što je stigao u trenutku valjda raskida. Pa da, posle je bilo vezi, znači oni su bili raskili, ja sam onda poslao kao neki znak pažnje, znak toga svega, jer cijelo vrijeme sam dobio poruke, ja cijelo vrijeme obavještam, ja ne gledam, ali svaki dan sam ja označen, tu označen, vam označen tamo i onda kaže me sad, ajde ja nešto napravim. To je zapalilo sve.
Da, zapravo. Si očekivao takvu reakciju? Kako su reakcije? Pa očekivao sam, pa jer ja sam upućen u sve. Ja sad kad sam bio rekao da ne gledam toliko, ali ja sam upućen zato što meni mobitel svaki dan, ja se ujutro probudim, šta je bilo navečer, ko je mene spomenuo, meni to sve, ja dobijem oznake, ovaj me označio, vidi ovo, ja sam to sve znao što se tu dešava. I ja sam kad sam to znao sam da kad to počne da će biti haos. Ja sam namjerno to poslao i zapalio još više. Onda su ovi upalili komentari, poruke, i onda više mobitel zagorja, više ne znam, ne čitam ja poruke, to ništa ne otvara. Samo siže, onda ja malo, znaš, potpalim ove, znaš, jer onda ovi koji me mrze i ovi koji me vole, onda baš zapalim, onda je haos, onda gori 2 dana. Sad si ga baš zapalio. Ti si poslao cveće, je li tako? Da. A onda je stigla torta. Za tortu ne znam. Ne znam. Kako to komentariše? To mnogi su se začudili, pošto je tamo rečeno da je torta od tebe. Pa dobro, mogu nešto, ja znam da nisam to poslao. Iza toga stojim jer imam osobu preko koje sam slao ruže. Znači, preko te iste osobe bi poslao to. A to je usko povezana osoba sa njima tamo, tako da bi se to znalo da se ja to poslao. Znači, iza toga stojim i to mogu i dokazati. Može se istražiti preko kog sam bio slao i kako šta i preko koje agencije sam naručio te ruže. Znači, preko iste naručio i tortu, ne bi preko ne znam neke druge. Ne znam ko je to poslao, a niti me zanima. Ja sam sad vidio poruke, dobro, i znaš, jer meni to sve kako bi ja rekao, meni je ovo sve show business. Show business. I onda ja to sve gledam kroz taj način. Ja se ne znam, meni je to sve šalo, znaš. Tako da, ja to ništa ne doživljavam sad osobno, da ja sad ne da se stresam ili ja to nešto mislim ozbiljno. To je meni sve show business i onda, znaš, kad već dobijam poruke pa da malo potkurim, da još više bude i tako. Ali znaš šta, da se ne lažemo, Gastos ti je poprilično zamerio. Nije mu bilo svejedno, baš su ga zoomirali, kamera kada je zoomirala, baš je bilo... Pa dobro, da, njemu nije bilo svejedno, ali on je bio rekao da nju ostavlja do ovo, do ono, mislim, znači da nije iskren u svojim izjavama. Kako ti komentariš Gastosa? Pa ovako mi se čini ok, ali isto vidim, znači da nema to svoje ja, isto svađaju se, prekidaju se, nikad više, pa opet, to ja sve već naučio tamo, jer kod mene toga nema. Ja sam, na primjer, napravio grešku koju sam napravio, ali kad sam rekao završio sam s nekom osobom, završio sam, ne sad završio sam, bježi, kunem se u sve živo, da neću više ni drugi dan da budem s njome, to je meni nepojmljivo. Znaš, ali imao sam ja greške, znaš, ne mogu ja sad nekom pričati, ti si ovakav, ti si takav, ja isto radi greške, tako da, šta da kažem, ovako mi se čini da je normalan dečko, ovaki i za prijatelje, ovako da nije u nekom odnosu ok. Moram da te pitam sad da se osvrnemo, kažeš imao si greške, sad tamo da te pitam za to. Ispao je sukob između Filipa Cara i Maje Marinković, gde je Filip Car izneo da je navodno Maja Marinković tebe tukla u stanu. Da li je to istina? Ne. I da je zato došlo do tog sukoba? Ne. Kako mene može neko tuđi? Pa ne, dobro sad znamo da ne može. Kako me može neko tuđi? Ne. Znači nije bilo toga, delovalo je kao da je ona njemu to ispričala. Nemam pojma, stvarno ne znam. Ne znaš? Ne znam. Nek me razove pa nek mi kaže gdje me tu. Aha, je bilo poziv za Maju da te pozove? Pa nije, nego tak priča, nema nikakve veze. Da. Kako komentarišeš sada Filipa Cara i generalno nisi nam prokomentarisao kada se osvrnu na njegov meč ti sa profesionalne strane? Pa Filipa osobno ne znam. Pošto sam čuo, to znam o ima svima. A o meču i o tome i o tim nekim stvarima, znaš, kad su neki ljudi u sportu, na primjer, 10 plus godina i kad posvete tako rekao život tome i kad to rade godinama i kad se žrtvuju i kad neko dođe samo nešto odradi tako da ja uopće to ne bi komentirao. Znaš, to je više ovo kao što ovo sad show biznis pa idemo napraviti uzeti neku lovu i to je to. Ali po meni, znaš, to nije sad ja mogu komentirati neki boks meč ili tak neke stvari. Zato sam bio rekao, kad sam bili pitali za te mečeve i za to, da uopće ne želim to komentirati. Ali nije, ja sam baš htjela da ti pokažem da ti pogledaš, da mi prokomentariš sa profesionalne strane, ti si čovjek profesionalac, o tome radiš to godinama. I prosto da, eto da sad pogledaš, ja ću ti dati da pogledaš i da ti samo baciš pogled da kažeš šta, a naši gledalci će to moći da vide uporedo, da prokomentarišeš eto šta to ne radi on kako treba. Pa vidi ovo, sad ću reći prvu stvar, svako ko uđe u ring i uđe u kavez ima moje poštovanje. Znači on je ušao u ring unutra, ima moje poštovanje, borio se, ima srce, borio se do kraja, a za tehniku i za to, o tome neću komentirati, neću pričati. To se da te pitam baš, kako mu je tehnika? Nemam komentara što se tiče tehnike. Znači, poštujem što je ušao u ring, poštujem što se borio kao lav, a sada u tehnike o tome ne može sad, svako ima svoju tu neku tehniku, ali čovjek nije u tome, čovjek to ne radi. Ne radi svaki dan. Tako da Jel se vidi da on to ne radi?
A ne može neko ko radi to svaki dan i koji to radi 15 godina i ko radi to zadnjih 2 mjeseca, ne može biti isto. To je ko što ti vodiš tu emisije, vodiš već 5 godina emisije, 5 godina ispituješ ljude i sad dođem ja, sjednem i ja će neko nešto pitati. Ne mora biti isto ko ja i ti kad radimo. Eto ti usporeda. Izvuka si. Dobar si, da. Ono što možemo da vidimo na snimku je da definitivno Filip Car nema gard, a da li ti imaš gard? Moraš imat gard. Evo kako se bor bez garda. Dobro, osim, da se osvrnemo sad i na Maju Marinković, da li ste se čuli nakon raskida, da li je to bilo nešto, pošto smo Pa čuli smo se. Zajedno, da. Čuli smo se, ja i Maja se čuli par navrata se čujemo i to je to. Ja s njom ostao u normalnom odnosu. Sad da me sad nazove da halo šta radiš, kad odgovorio, ja nju pitam šta radi, ako tu neku pomoć, da ja mogu pomoći bilo šta iz Zagreba, ja ću napraviti neku pomoć što je do mene, a da ću sebe dovoditi u toj pomoći u neke probleme, u neke javne opet povezivanja, to ne bi. Da. Ne bi ponovo bio javno sa njom? Ne. Ma ne bi nikako bio s njom. Ne, ja sam završio, taj odnos sam završio i to me više ne zanima. Nego kažem da ne bi, onda prije sada ne kaže daj dođi, odvezi me tu i tu, ne bi to napravio zato što odmah neko će slikati i odmah u novinama evo opet zajedno su neke stvari. Kad mogu pomoći ovako gdje nismo povezani, ja se ne mogu povezati, zašto ne pomogu? Pomogu svakom čovjeku. Jedan od naslova je bio da je Maja se žestoko posvađala sa Stanislavom, sela u taksi, zapucala iz Beograda u Zagreb, pukla silne pare. Ona ima naviku tako da, što kaže Janjuš je rekao da mu je ulazila kroz, kako je rekao? Kroz dimnjak. Kroz dimnjak i to. Da li je stvarno, da li je to istina? Jeste. Ja i ona sam bili nešto svadili. To je bilo nekih 12 sati uveče, nešto bili svadili i ja kad idem spavati, ja stavim na avion. Da ne zvoni, jer ne možeš ti živjeti to cijelo vrijeme, nešto dolazi, zvoni. I ja ujutro neko lupo, ja upalio sam s aviona, prebacio i normalno poziv i vamo, tamo. Ja kažem šta je, halo, veli ja sam tu, ja na kamere, pogledam Maja stvarno pred kućom stoji, sjedi. Šta je pustio unutra, sada kaže, cura cijela na taksi i taksijem došao u Zagreb. I što ona 8 mjesec tamo na granici se čeka po sat i po vremena. Da, i? Šta došla i, ne mogu se sjetiti što neke te detalje. Ali meni je to dokaz ljubavi, izvini. Pa dobro, ili ljubav ili ludost. Granica je tanka, da. A svako ti je bilo drago da kad si je vidio, jel' tako? Pa dobro, to sad u nekom da je samo, mi smo bili svadili, pa nije to sad baš bilo isto sad. Da, ali ona je htjela da reši problem s tomom, da priča pa... Ne, ona je htjela da se svađa. Maja je legenda. Da, Maja je legenda. Neponovljiva je. Da, sad, u poređenju sad je čudno, s obzirom da znamo da si bio sa Mionom, pa sa Majom Marinković, pa sad Anđela Đuričić, nisi bio s njom, ali eto, kao postoje simpatije. Šta je zajednička crta između njih tri? Znači, šta spaja Anđelu, Maju i Mionu? Da se tebi dopalo. Crna kosa. Jednostavno. Pa da, kao tražiš kod muškarca nešto dulje, nikad nema dulje. Crna kosa. Crna kosa, samo crna kosa. Samo crna kosa. Kako komentarišeš ove naslove da su Ša i Miona rasinuli? Ma, to me stvarno ne zanima. Znači, to je baš zadnja stvar koja me zanima u životu. Da. Niste se čuli ili komunicirali? Ma, ništa. Samo ima označene, igraju TikTok, šeruj, tapkaj iz početka i te neke stvari. Stvarno ne zanima uopće. Da. Znaš šta, gledalcima generalno, svima nama kada je počela ta sezona i kada je Anđela počela da priča budemo videli. Nekako se stekao utisak da to radi prosto da bi neko čuo, tačnije ti. Da li ste se čuli pred ulazak u reality? Ne. Ne, ja sam nju vidio kad je ušla unutra. Ja nisam znao da će ona ući, niti sam ju pratio, ništa. Ja sam nju vidio kad je ušla unutra i nakon tjedan dana kad je počeo reality, ne znam, nekom je bio žao i da pokomentiram kome je najljepša cura unutra, ja sam rekao da je ona najzgodnija, najljepša. Po mom ukusu. I onda oni su spajali i onda je ona počela, valjda kad se s njima zakačala sa Mion i Ša, počeli budemo vidjeli i cijelo vrijeme to spominje. I sad, na primjer, kada ti imaš neku udržicu, ja počnem ponavljati udržicu. Znači da daš onda nešto, pa nismo budale. Da, nije to baš tako slučajno. Mnogi su povezivali da je Anđela prosto povređena i da je na taj način htjela u stvari Maji da vrati, jer je Maja bila sa Zvezdanom.
A to ne znam, u to stvarno ne ulazim, ja sam pričam Znaš kao, ti si meni uzela muškarca, znaš ja tebi. Osobno iz svoga i gledišta i svoje situacije, sad ko šta misli, od drugih niti me zanima što oni misle, niti što ovi ljudi pišu, što mi komentiraju. Ja uopće komentar ne čitam, ja jedan komentar ne otvaram. Ja imam ispod slike, sad često sleskam, ja nisam pročitao komentar. Ne zanima me. Što ljudi samo hvale. Ne zanima. A dobro, pa nije baš tako, ima svega, da pusti, pa vidi ja to na preskokce, mama moja čita iz Šogorca, onda ona meni kažu, kad sjedem u nedjelju na ručak, pa onda mi onda kažu, imaš to, ja kažem šta. Ne interesira. Ja znam kako se osjećam, kako ja živim i stvarno ne zanima što neko misli tamo drugi. Meni biti da je meni dobro i da znam kako je i da znaju ja kako je meni, da znam moj kružni, uži krug kako živim i kako je mene. Sad ovo što će neko misli tamo iz nekog petog grada ili sela, to stvarno ne zanima. Ti je jedan od tih reality učesnika koji su najbolje iskoristili medijsko eksponiranje, a da ne ukaljaju svoj obraz. Da li se slažeš sa mnom? Pa u jednu ruku mogu da, jer ja sam bio, a mogu reći da jesam, jer ja tamo nisam ništa glumio. Znači ja sam kako živim vani, tak živim unutra. Ništa nisam sad radio drugačije. Samo normalno prilagodio sam se okolnostima u kojima sam se našao. Da. I sad, na primjer, sve što kako ja sad živim vani, tako se tako živim unutra. Ništa ja sad nisam glumio, ni to ovo, ni to, i to mi je drago, znaš. I taki sam bio kako sam bio. Naprimjer, što se mi dogodilo sa Majom i taki sam i vani i napravim neke stvari. Šta ja kažem? A složit ćeš se da si, na primjer, među retkim muškarcima koji su pred kamerama imali intimne odnose, ali koji su insistirali na tome da se to ne vidi. Obično muškarcima to ne bude bitno koliko ženama, ali ti si taj koji je insistirao da se to ne vidi zbog ćerke. Pa normalno da je bilo neugodno. Gleda ljudi, nije samo ćerka, i roditelji, i brat, i Šogorca, ja sam svjestan, svega sam svjestan. Naravno, ali... Ja svega svjestan, samo, znaš kako bi ja rekao. Tamo si zaboraviš neke situacije za kamere i sada mene ljudi pitaju, ti si unutra 4 mjeseca, ti zaboraviš gdje si. Mislim, ti počneš tamo živjeti, ti samo prilagodiš kao da tamo živiš, kao da ne postoji drugi svijet. Ti nakon mjesec dana ti više ne znaš ništa. I ti počneš živjeti i onda gledaš neke situacije, znaš, sad ja ne bi ovo, znaš. To je isto kada ja kažem ja ne bi ovo, znaš, kad ljudi nađu u nekoj situaciji, onda vide da li bi ili ne bi, ali dok se ne vide u toj situaciji, znaš, lako je pametati kad dođeš u neku situaciju. A moja poanta je da si ti taj koji je insistirao na tome da se to ne vidi. Pa naravno da da. Obično je to ženama bitnije kao pred kamerama, dok drugi muškarci rade razne stvari pred kamerama i nije im toliko važno kao što je tebi važno. Ne znam, meni to nije normalno i kad bi se našao ponovo u takvoj situaciji, ne mogu teško reći nešto neću. Nikad više, tam sam naučio, nikad ne mogu reći nikada. Ali ne bi, što više bi sakrivo da se ne vidi neke stvari. Da, vidiš što je jako čudno. Za nekoga ko je po medijima, tebe su provlačili za taj swingera i za to. Znaš, sad imaš problem da te ljudi gledaju, a voliš swingera. Razumeš, to je malo kontradiktorno. To ljudi komentiraju koji ne znaju šta je to. Mali broj ljudi uopće zna šta je swingeraj, ni oni su mene nazivali nekim imenima koji uopće nema veze sa vezom. Znači, svaki, evo, 95% muškaraca su bili u nekim klubovima, nečemu ovdje. To je ista stvar. Samo što se ovo zove swinger klub, ovo se zove, ne znam, Welcome, ovo se zove tamo. To je ista stvar. I ja pokušam sa njima objasniti, samo ne možeš ti objasniti ljudima. Ne možeš ti objasniti ljudima koji su, kako bi ograničeni i koji to nisu probali, koji to ne znaju šta je to. I možda se ti izražavaš nekako malo direktnije, a oni to pakuju u neke mašnice. Mogu oni pakovati, ali to me stvarno ne interesira. Ja znam šta je, kako je i kako ja živim i kako je meni lijepo. A sad što će neko drugi misliti, to je stvarno, to je njegova briga. Da. Također oglasio se i otac Anđele Đuričić, koji je prokomentarisao i tvoj poklon i raskid Gastoza i Anđele i on je generalno podržao Anđelu u tome šta ona odluči. Znači čovjek nije dao nikako konkretno sad njegov stav, nego je podržao ćerku, što je super. A za tebe je rekao, kaže, dobro šta, ne znam što bi vam rekao, to je sve život. Kako bi ti to prokomentarisao? Pa ne znam stvarno što bih rekao na to. Osobno čovjeka ne znam, to stvarno nisam ni pročitao, ali lijepo ono što je podržao ćer i što ona odluči da ne tako bude i tako bi ja postupio na njegovom mjestu. Da. Da li bi ti, na primjer, evo sad, pošto svi znamo kako ti funkcionišeš, negde ti gledaš da kada ulaziš u vezu, nekako to ide postepeno. Znači, ne ide odmah, sad ćemo brak, deca i sve to. To si ti više puta i govorio tokom realitija, da ljudi previše ozbiljno shvataju neke stvari, ali zato što je pred kamerama. Da li bi mogao negde devojku poput Anđele da vidiš negde u nekoj dužoj vezi? Pa vidiš, što se tiče kao Anđele i
ostali djevojke, na primjer, u taj neki način. Pođi od toga što je to ona djevojka sa javne scene, eto, da li bi u tom smislu mogla? A sad ću ti ovako nešto reći. Nekad, na primjer, neke cure koje gledaš sad, na primjer, naći curu koja nije imala puno dečkiju, koja je prvi put će biti sa mnom, koja će početi sve sa mnom i onda znaš što se to dogodi. Tu ti je ovaj kontra efekt, zato što, na primjer, sad uđeš curu koja nikad nije imala dečka, nikad nije došla vamo, nikad nije išla tamo, nije probala ovo, nije probala ono i ti nju uzmeš i ona živi s tom. I nakon nekog vremena nju zanima kako je ići van, kako je ići vamo, kako je biti sa drugim muškarcom, kako je probati ovo. To nju sve zanima. I ti malo. Mi smo ljudi. Malo swingera i malo vamo tamo. Ja pričam sada ženska osoba. I ona to nije doživjela. I sad nju zanima ovo i dogodi se problem nakon dugo godina, nakon 10, 15, 12 godina, ona hoće to proba i ode sve probleme. A ti kad uzmeš neku curu koja to sve probala, ona zna šta valja, šta ne valja. I ona kad vidi da je nešto dobro, onda se promijeni skroz jer zna da to ne valja, ova druga stvar ne valja. I ja sam zadovoljan i sve to u životu sam probao sve. I sad ako pita, ali probao sam ovo i ja sam probao sve sam prošao u životu. I ja znam šta je dobro, šta nije dobro. I sad znam razliku šta je dobro, šta nije dobro. I onda mogu odvagati. A da nisam to prošao, ne bi znao šta je dobro. Naprimjer, sad neko ide van i dođe ujutru u 9 sati kod mene, bio sam van i sad ja nisam to prošao van i kako je njemu dobro, on je bio van do 9 sati, kako je njemu bilo vamo tamo. A ti dođeš kuću, počeo sanjivati, najrađe bi se ubio šta je ovo, šta to meni treba, vamo tamo. A neko normalno sad spava, probudi se svježi na kavicu, ovo. Znaš, kad ne probaš te neke stvari, onda ne znaš šta valja, šta ne valja. I zato nisam za to da ću uzeti osobu koja ništa nije prošla u životu i koja će biti prvi put sa mnom. To ne bi nikad napravio. To sam napravio pa sam si napravio probleme. Znači, sve sam prošao, šta da vam kažem? Da, pa kao nisi se lijepo proveo, jel da? Nisi se lijepo proveo, tako da svako se u životu može promijeniti. Ja sam imao svoje gluposti, pa sam uvidio sam, ali problem je što ljudi ne uvide svoje greške. Onda oni rade dalje greške. Ako si ti normalan, ako si ti priseban i ako vidiš, znaš razlikovati šta je dobro, moraš imati svoj cilj. Ako imaš svoj cilj, neki zdrav cilj, normalno da ćeš onda te greške će ti pomoći da to popraviš i da dalje i onda znaš razlikovati neke stvari u životu. Da. Gledalci su tebe generalno i zavolili zbog toga što si toliko samouveren. Prosto nemaš neke komplekse kao što obično muškarci imaju i onda se međusobno takmiče pa imaju potrebu da se nešto nadjačavaju i tako dalje. Ti nisi negde siguran i u svoju fizičku sposobnost i u psihičku. Nama je nedavno u show Blizu gostovao Lepomir Bakić. Sad, on je rekao da je do sada, sad ne znam koliko on tačno ima godina, ali do sada je bio sa preko 1000 žena. Sa koliko si ti žena bio do sada? Puno. Puno. Ali nisam nikad brojio, ali ima preko, a ne sad uopće pričati, ali ima dosta, stvarno sam promijenio dosta žena, ali sve sam prošao, sve sam vidio i šta da kažem. Pa on kaže u nastavku da su mu se žene zgadile. Ne znam kako sam žena bio, ja kažem da sam promijenio dosta žena, stvarno, baš sam promijenio dosta i to je dio mene i u tome nekim tim stvarima sam bio živo i ne kažem zbog ničega i to je to. Ali zato kažem, imam to i znam šta je dobro, šta nije dobro. Ja sam točno znam razliku između dobre žene, cure i loše cure. Ajde, čujem. I tako da... Ajde, zanima nas. Ali to, na primjer, ja sad kad upoznam osobu i onda kroz priču i kroz to ja vidim šta se od nje može i šta može od nje očekivati. Ja odmah to vidim. Ne možeš ti sad meni sjesti u stolu, sad ćeš ti meni pola sata pričati, odmah vidim u kojoj može biti relacija. Ali može biti relacija da idemo na pop piće, da idemo u hotel ili možemo da idemo na večeru ili ćemo biti zajedno. Znači, odmah kategorišeš? Odmah nakon pola sata priče ja već vidim kakva situacija. A znaš što me zanima? Koji je prvi red flag? Kako? Koji je prvi red flag kad vidiš ono kao upozorenje i odmah da kategorišeš? Kad ti devojka šta kaže? Pa već po izgledu vidiš. Već po izgledu vidiš kad ona dođe, kako se ponaša, kako ovo, kad gleda neke te stvari, odmah vidiš na start. Vidiš onda kroz priču, znaš, jer izgled nekad zna zavarat, ali pretežito ne. Ali povežeš Instagram, izgled i odmah sve znaš koliko je sati. A ti malo pročačkaš to pre... Pa sve vidiš, pa zavisi sad sve vidiš, to je vrlo jednostavno, da. Ja sam već postao ja to što znam, ja više ne može preći ništa. Ne može. Mah je u stvari. Ajde da mi kategorišeš, sad ću da ti kažem par imena, a ti mi kategorišeš ove devojke sa javne scene. Može? Znači imaš 3 kategorije, ljubavni sastanak, klub, hotel. I sad da ti ja kažem devojke, a ti kažeš, znači bukvalno samo to. Anđela Đuričić. Ljubavni sastanak. Ljubavni sastanak. Nataša Moskva. Ajde. Čak ima za pitanja, imat ću probleme. Brzo. Koja je ona druga? Klub.
Klub, ajde. Klub. Miona? Prošlost. Prošlost. Završna dobro. prošlost. Maja Marinković. Završna prošlost. Posle možemo tako do sutra. Evo, Ajmo ovako, koji nisam bio. nek ne bude Maja Marinković, nego devojka ti dođe poput Maje Marinković. Kategorija. Evo, vidiš je. Klub. Klub. Denis Dame. Klub. Dobro. Elektroelit. Klub. Ti se ne vodiš ovo često? Samo Pa izlazak pa ćemo onda vidjeti šta će biti. Da. Onda i poslije izlaska može hotel, može bilo šta. Aha, znači klub je opciono. Klub je opcija pa da vidiš u klubu šta se dešava. Treba mi još malo vremena. To je to. Stanija? Klub. Klub. Da razmisliš. Budemo videli. Dobro, to su mi te kategorije što sam htjela da ga pitam. Sada, hajde da prokomentarišemo i taj moment. Ti si zapravo bio u koži Gasluzove bivše devojke. Priča se o tome da je Gasluz ušao u reality, a da je devojku ostavio tipa dan pred ulazak u reality. Pričalo se i o nekoj potencijalnoj trudnoći i tako dalje. Kako ti komentarišeš to, budući da si ti bio na njenom mjestu u stvari? Tebi je devojka ušla u reality i to je bila gotova priča. Pa da je on mislio da će to biti kako treba, ne bi ulazio u reality. Vrlo jednostavno. Da sve kako treba, ne bi se dogodile te stvari. Tako i u mojoj situaciji bilo, tako je sigurno u njegovoj i nekih takvih situacija. Da si ti misli da nešto 100%, da se neko ne znam koliko jako voli, da to sve štima, da je to sve besprekorno, ne bi išao na potez da je u reality. I da bude bez osobe 10 mjeseci. Da, pritom oni imaju tu pozadinu da je ona bila sve vreme uz njega dok je bio u zatvoru. Ne znam, stvarno ne znam njegovu prošlost. Ali kažem da to nešto nije štimalo dok je on ušao tako u reality i da ostavi curu vanu koju voli. Da. A kako komentarišeš NN očeve u realitiju? Nešto ih sad najezda NN očeva. Najezda. Pa jeste, evo već dva. Dogodi se sad, na primjer, i to isto, to su neke te situacije, znaš, drugo je upoznat osobu vani i biti s osobom vani i neke te stvari prolaziti, a drugo u zatvorenom prostoru u realitiju. Znači, ne mogu ja sad tu osuditi baš puno, niti jer jedno vrijeme je bilo na reality abortusi. jednu osobu, ni drugu osobu. Ne, jedno vrijeme su bili reality abortusi, sad su odjednom reality trudnoće, porođaj i javljanje, postao si tata, NN tata. Da, ne znam, glupo, to je teško komentirati, tamo se mijenjaju situacije iz dana u dana i sata u sat. Jesu zajedno, jebu si mater, za 2 sata se ljube, gađaju se, to je teško uopće tamo te ljude uopće koje unutra, ko se nađe unutra u tom zatvornom prostoru, teško to uopće komentirati. Tako da uopće stvarno ne bi se na to osvrto, ne mogu kriviti ni ti baš ono glupo. Meni nema ništa gore da napraviš dijete i da to dijete se pati i da ostane bez tate. Ja imam kćer, ja znam kako je to da ne živi s njome, neke te stvari znam i ne bi to više sad, ja sam već mogao imati 15 djece. Ali nikad to nisi htio napraviti da se dijete pati i to. Ja kad bi imao sad dijete iduće, imao bi sa osobom koji bi bio 100% siguran, milijon posto siguran da je to to. A ovako, dok ne znam da to 100% nikad ne bi se pustiti to da se dogodi. Da. A kao muškarac, kako bi reagovao da se nađeš, iako ne bi, ali da se nađeš u situaciji u kojoj su se našli ti NN očevi? Kako bi ti postupio u tom trenutku kao muškarac? Pa vidi, ako vidim da nema izlaza, da nema pomirenja, da nema neke stvari dogodila ili s moje strane greška ili s njene strane greška, postupio bi da djetetu omogućim sve što ja mogu na mješnoj bazi, da ima sve od mene što treba, makar ako ne mogu biti s njime, da ima sve od mene kao što sad moja kćer dobije od mene što ja mogu njoj dati i to je to. Zato što se mnogo forsira ta priča, vidimo se na sudu. Te neke stvari, to su jako teške stvari i zahtjevne stvari. I naprijed sad neko govori ja bi postupio ovako, ja bi postupio ovo, ja bi postupio na naš. Kad nađeš nekoj situaciji, kad vidiš da si ti u nekim situacijama nemoćan i ti kad dobiješ dijete, to dijete voli mamu, kako voli mamu, tako voli tebe. Normalno, mama je s mamom je živjela, s mamom je ovo. I sad ako ti dođeš i uzmeš dijete i počneš pričati protiv mame, tom djetetu, ti njemu sam radiš loše. Tako je. I onda, znaš, u neke situacije moraš pustiti te stvari da ona odluči sama, da ti njoj daš da s svoje strane da je pružiš šta je možeš pružiti, a da ona sama kad navrši 18 godina da odluči šta je dobro, ko je dobar i ko nije dobar. To je moje mišljenje i to je baš ono zajebana situacija. Svaka ti čast na tome, zato što obično parovi kada se razvedu nekako se svete preko dece. Ja nikada, ja sam imao rastav, nikad nisam
bilo šta pokušao, nikad njoj nisam ništa rekao, mama ti je ovo, mama, u nekim situacijama sam rekao neke te sitne stvari, ali mogao sam raditi haos, nisam ništa radio i to sve izbjegavao, nikad ništa nisam rekao, svaku njenu odluku sam poštovao, rekao sam kako ti odlučiš, tak nek bude, ja ću ti dati bilo što trebaš u bilo koje doba noći, mene zovi, ja ću ti doći, bilo da te neko dira, ja ću doći odmah, ali dokle ti tako odlučuješ da ti želiš tako živjeti, ti tako živite to. Da. Ali hvala Bogu, evo za par mjeseci, 18 godina, pa onda neko odlučuje kako će teći dalje. Da, a šta ako odluči da živi s tobom? Pa ja imam plan, imam kuću, iza kuće radit ću 2 stana, imam plan, ja sam rekao da za 18 godina, ove godine počnem to raditi, da ću stan ću dati, auto ću dati i to je to. A ona dalje nek se bori, nek odluči šta želi, kako želi. Ti si obezbedio, tako? Tako, evo ima kartica dvorane, trenira kod mene u dvorani, čujemo se, svaki dan se čujemo, svaki drugi, vidimo se tjedno 2-3 puta, može doći bilo šta kad treba nazove me i to ima takav odnos, tako da imam jako lijep odnos. Znači ti si se potrudio i uspeo u tome da ona ne osjeti u stvari razvod, jel ti rastanak? Pa ne, osjetila je to dijete osjeti, nema šanse da ne osjeti, to je nemoguće ne osjeti. Još pogotovo ja sam imao neke situacije koje su baš bile zajebane oko posla, oko firme, oko mog nadimka, imena moga, imali smo to neke stvari. Ja sam to pokušavao sakriti maksimum da dijete to ne osjeti, ali normalno da dijete to osjeti. I to dijete je bilo 12-13 godina i znaš, to su zezne stvari. Zato sam baš tu se opekao i rekao sam da ne više, znaš, kad ne znao da je to osoba, ne bi možda djece. Jer djece se pati. Ja znam da njoj je najgore. Da. Ja odem tu, ja zabavim, mama ode tamo, ona zabavi. Djeto najgore. Ona bi najviše volila da ona živimo, da se ja tamo s njome i može ti dovesti bilo koga, ona nije zadovoljna, nije sretna. Ja sam to vidio na djetu, meni je bilo žao i kad tako radim neke stvari, meni je to baš katastrofa, žao, ali jednostavno nije bilo drugo rješenje da bude tako. Da. Koliko ti kao otac osjećaš taj pritisak? Jer evo sad si rekao, ona će sada napuni 18 godina, je li tako? Da. U smislu tvoje buduće partnerke i tog odnosa sa njom? Pa vidi, ja sam taj već imao par situacija, bila je Mijana, bila ovo, ali vidi ovo, ja imam, kak bi ja rekao, ja sam došao tu u Zagreb davno, ja sam došao prvi u Zagreb i prije svojih roditelja i prije brata, prije svega. Ja sam krenuo tu raditi, ja sam napravio ovo, sve sam ja u biti izmislio. I obezbedio cijelu porodicu. Tako je, i oni svi imaju povjerenje u mene. Mama, tata, brat, oni svi vjeruju u mene. I onda te neke situacije, ja znam ko sam i šta sam i znaju ljudi koji su bliski meni. Sad, šta ja tu mogu sad tako ja mislim da i ona neke stvari zna, ali zato sam rekao, jako sam bio razmišljao o tim stvarima, ja sam rekao pušću vrijeme da navrši 18 godina pa nek samo odluči ko je bio pravo, ko je bio krivo. Jer sad ja da nešto pričam, nema smisla, znaš. Ne mislim, konkretno za njenu majku, ali za tvoju buduću partnerku. Da li osjećaš pritisak kao otac oko tog odnosa? Ja imam s njom odnos da mi pričamo o te neke stvarima, ona zna kako ja živim, ona sve to zna. Ti sad ja nekog upoznam, šta, ona ne živi sa mnom, ona živi s mamom. Ja sam nju bio par puta, sam bio pitao prije godinu dana da li želiš ti preseliti kod mene jer ja imam dolje ured, ja mogu od ureda napraviti mali stan, ured ću napraviti iza kuće. Ne, ja ću još živjeti s mamom, ja sam nju ponudio kad imala 17 godina, neka situacija bila, ja sam nju bio rekao. I ona je to tako odlučila, ja sam rekao u redu, tvoja odluka, ti kako želiš. I sad ja kad sam kad je Mijana bila sa mnom, ona nju upoznala normalno, upoznala Mijanu. Išli s moje borbe zajedno su bile komunicirale, bile pričale tako, jer mi nemamo baš odnos da ona dolazi sad kod mene kući, mi se vidimo na ručku, podemo na kavu, provozamo i sve to. Znaš, nema sad da me neko uleti u kuću kad neko hoće to, znaš, nije to baš tako. Da, važno je da tvoja ćerka, da znaju ljudi da tvoja ćerka zna da uvek može da dođe kod tate, da je uvek dobro došla. Pa naravno, pa to je naravno. Opcija da dođe da živi sa tobom. Da živi u svome stanu koji će dobiti iza kuće, ne sa mnom. Sa mnom niko ne živi, živim sam i uvijek živim sam ako neće imati osobu neku. Ja ne mogu s nikim živjeti, ja ne mogu to kad me neko lupa po kući, jer je ovo teško to. Tu sam ja, tu ja živim, dobit će stan koji imat će svoj stan i to je to. Da. Šta ti najviše smeta to, evo konkretno sad, evo, baš je bilo smiješno, u zajedničkom životu? Pa sad u zajedničkom životu smetaju neke stvari koje ja ne bi dopustio da se dešavaju. Na primjer da ženska živi sa mnom pa da ima dopisivanja sa nekim drugima, pa da ima neke izlaske sa loše prijateljice, jer s kim si u biti tako si. I te neke stvari ne bi dopustio i zato jesam sam. Mnogo tu ima parametara. Zato jesam sam. A čekaj da te pitam jednu stvar. Da li bi dopustio da tvoja devojka, ozbiljna devojka, znači pričamo o ozbiljnoj vezi, ide na aftere? Ne bi dopustio da idem na aftere, nije mi normalno da se slika. Ti me reci, nema na primjer, ja jučer pričam s jednom curom i ona meni kaže,
Imam jednu ozbiljnu prijateljicu koja je ozbiljna ovo ono. Ja kažem daj pokaži Instagram, ona mi pokaže Instagram, ona sama slika ovo ono, slika se iz ove poze, ono, polo gola ovamo tamo. Kako? Ajde, zašto to radi? Zašto sad? Da bi privuklo pažnju, verovatno. Tako je. Druga stvar, evo na primjer, ja sad imam sponzore i imam neke stvari i ja slikam zbog toga jer imam razlog zbog čega to radim. Ili sam sportaš, ili sam ovo, neka osoba koja nema veze sa sportom, koja nema veze s ničim, sebe slika pred ogledalom. Šta tražiš ti? Šta reklamiraš? Grudnjak? Šta reklamiraš? Haljinu? Šta? Razumiješ? To mi stvarno neke stvari nisi jasno. Hoće da bude poželjna muškarcima poput tebe. A to je onda druga stvar, ali ako si ti u vezi, zašto radiš? Pa to je drugo već. Neke stvari nisi jasne. I onda sad one kao glume damo, ono, slika se ono i ti joj pošalješ vatru i ona kao šta mi to šalješ? Šta ti tako slikaš, razumiješ? Jer neke stvari, nisu mi jasne te neke stvari. Šta tražiš? Udana žena i sad ona, niti je neka javna osoba, ništa, sad ona tu nešto svaki dan, ne znam, šta tražiš? Šta hoćeš? Hoćeš da ti ja pošaljem poruku? Da, i kad pošalješ onda šta? Onda ili ide ili ne ide. Obično ne ide. Da, ali za klub. Skoro, da. Jer evo, naprijed sad oni meni govore, dobijam razne poruke. Ja naprijed bio sad u Beogradu i pred ogledalom slikam, sjevo i slikam se na krevetu nešto. Ja sam dobio preko 100 poruka od žena i to žene, vidim ono, znaš, imaju djecu, imaju ovo, imaju ono. Ja sad tu mogu te pokazati inbox. Znaš koje šta dobijam, kakve poruke šta dobijam. I onda me neko kaže, kao nije dobro što si išao u reality, nije dobro ovo, nije dobro ono. Zato što sam kao ja javna osoba, a ovi što nisu javni, što oni rade? To je katastrofa. Eto i da, to je. I onda ja raspravljam s ljudima o tim stvarima, raspravljam jer oni uopće nisu svjesni što rade. A ko greši u cijeloj priči? Eto i muškarci i žene. Kako zapravo napraviti danas zdrav odnos? Znaš šta je problem u mom mišljenju? Problem ti je što 90% ljudi ti je u odnosu zbog nekog interesa. Zbog stana, zbog ovoga, zbog onoga. I ti sad dođeš, ti sad našao, ti sad neka cura ovamo došla i sad udaš se i dignete stan na kredit. Kako će ti rastati? Kako će ti živjeti u jednoj sobi, u drugoj sobi? I vidite nakon 3 godine da vam nije lijepo, jedan drugom se gadite, a ne možete se rastati jer morate plaćati po pola stana. I 90% brako tako. Onda je bolje biti, jer ja kažem, sloboda nema ništa ljepše od slobode. Ništa ljepše od slobode nema. I onda meni se nađe takvi ljudi pametuju i onda ja poludim na takve stvari. Jer vidim šta se dešava, ja vidim šta se dešava. Jer evo ja sad tebe otvorim Instagram, neću sad javno, ali ja vidim znači žene udane, ovo ono, djeca, vamo tamo. Ja ljudima objašnjam neke stvari, nisu svjesni neke stvari što se dešavaju. I onda veli o ženi se takve neke stvari radi. Da li si ti bio nekad sa devojkom koja nije u tebi gledala interes? Teško je to sad reći. Bio sam normalno s ovom prvom ženom, ja sam s njom upoznao, nisam imao ništa, ja sam došao sa sela. Pa zato i bilo to što nimao ništa. Bio sirotinja. Ne možeš sad kad imaš sve da očekuješ da ne traži ništa od njega. Razumeš, lako je, a to je teško kad nema ništa. Pa teško je danas pronaći pravu osobu kada... Da, ali mi smo bili mladi jako. Ja i ona smo bili mladi, tako smo krenuli ono sve i onda smo gradili i to sve. I tu je, na primjer, ja mislim da je tu puno isto i taj, znaš najveći problem? Najveći problem kad ljudi nemaju ništa. I kad nemaju ništa i odjedanput kad brzo dođu neke stvari. Jer ne znam s tim stvarima nositi. Jer da sve treba ići stepencu po stepencu, korak po korak. Ne možeš ti sad voziti Fiat Una i odjedanput voziti BMW trojku. Ne možeš. Moraš ići korak po korak jer ti se izgubiš u tome svemu, ne znaš kako... Ili će policija na vrate jer nešto tu čudno. A dobro, to je neke druge stvari, ali kao u glavi. Moraš se zdoriti u glavi za neke stvari. Naravno, a da li je istina da se o sreći ćuti? Da li ti voliš da eksponiraš svoj privatan život na društvenim mrežama? Pa ja tak živim, ja to volim. Ja već tak živim, već 7-8 godina tak živim. Ja mislim da devojke sad kačeš devojke po Instagramu i to. Pa ono kad idem na more, stavimo sliku i to, nije sad onda da neke sad ne znam, neke slike, onda da svaki 2 sata neke stvari bacim. Čekaj, evo mene zanima. Pitanje. Upoznaš devojku. Dobro. I svidi ti se devojka. Dobro. I uđete u vezu. Posle koliko ti nju okačiš na Instagram? Pa dogodilo se, prije kad sam mi ona počeli, to mi jedna veza bila posle braka, da je neko žive sa mnom. To je bilo možda nakon nekih 3 mjeseca. Viđenje. Da, znači obraćaš pažnju na to da odmah ne objavljaš da ste u vezu. Još pogotovo sad, pa znaš šta je to? Svi znaju i za 5 dana je... Ono pukne, a ti si već na sljedeći, čovječe. Znaš, previše se ja toga prošlo da bi se više ne pao na te fore, na te sitne neke, znaš. Tako je, o sreći se ćuti. Ja kažem, o sreći se ćuti. Dobro. Ti si se oglasio nedavno, baš, pošto te sad svi pitaju za Anđelu, i ti si se nedavno oglasio i rekao si da ti se tamo jedino sviđa Anđela fizički.
po fizičkom izgledu. Ovako rekao si, najlepša je tamo, Anđela, i ako bi bio s nekim, to bi bila ona. Ne zanima me šta je bilo pre u smislu prošlosti. Ima lepo ponašanje, jako je lepa devojka, ili moja ili ničija. I kada su te upitali za njene fetiše, ti si rekao, nisam ih video, ali budem pogledao. Pa pogledao sam, nakon toga. Pogledao si. Ajde da čujemo, kako komentar? Pa to sam bio na početku rekao. Svako ima svoje greške, ja sam imao svoje greške, ali to je loše, jebi ga, napravila je neke stvari koje nije smjela napraviti, ali ja sam rekao da bi bio, kad bi bio u realitiju, ako bio bi s njome i bila moja ili niče, to sam rekao. Nisam rekao za neki vanjski svijet, ko zna kako bi to zvani funkcionalo, ja sam rekao isključivo u realitiju. A šta bi to bilo, kako bi se to završilo, to bi vidjeli. S obzirom da vas ljudi povezuju vezano za Anđelu i zbog tog cveća i ruže i to, da li postoji opcija da uđeš u reality? Sa moje strane, ovako sad gledajući, ne. To me više stvarno ne zanima, jer sad imam neke, radim vani, sad imam borbu, pripremam se za borbu, tako da te neke stvari bilo bi izvedivo, ali mislim da mi to bi više stvarno nema potrebe i nema smisla više. Da, eto i naši gledalci mogu da pogledaju i prošlu emisiju Showbiz, gde smo bili sa tobom u teretani, gde smo gledali trening, pa si tada i pomenuo da si dobio ponudu tu neko od 200.000 je bila priča. Ja sam bio tražio to. Tražio. Da li je bilo još priče na tu temu? Ne. Ne. Pa dobro, možda sada bude nakon toga ne. Priče, to je bilo super. Budemo vidjeli. Da. Borba sprema se u areni, jel tako, u Beogradu. Da li se spremaš za borbu? Spremam se, baš se spremam. Baš sam o tom bio pričao da sad baš posvetiti tome maksimum i radim na pripremu, dobro mi ide za sada, nema povreda, nema ništa i bit ću spreman kao zvijer. A da li si s kim ćeš se boriti za one koji ne znaju? S Dušanom Đakićem. Da. Poznato ime iz Beograda i stvarno ga poštujem jer on je baš dugo na sceni, ima velike borbe za sebe i baš sam zadovoljan što s njim borim i sretan. Da, eto, u ime Hype televizije mi ćemo ispratiti to sve sa tobom, naravno, i najavljamo sve te ekskluzive. A s obzirom da si ti negde sa reality i sportske scene, a on je, pa i njega prate razne priče i profili. Da li smatraš da će to biti interesantno i za jednu i za drugu stranu, i za sportsku stranu i za reality? Pa to će biti jako zanimljiv meč, zato što je on dugo na sceni. Onda je imao povrat, imao je dugu pauzu jer je bio nastradao, pa je imao veliku pauzu, pa se vratio u isto Beogradu prošle godine protiv Barija Kroate, se bio vratio i čuo sam da je imao ogromnu podršku publike, jer ja sam bio u reality, nisam bio tad vani. I sad kad je ova naša borba, kad je bila objavljena, mi smo imali ne znam koliko, u 140.000 pregleda naše borbe u 2 dana, 8.000, sviđa mi se i te neke stvari. Tako da mislim da će biti jako interesantno i baš ovaj čelnik FNC organizacije je bio isto gostovanju kod Vase Bakočevića i rekao je baš jer sad, inače MMA ima svoje fanove, a sad ovi ima reality fanovi koji sad to sve koje prate, koji će jedni će mol Boga da izgubim, jedni da pobijedim, a drugi će gledati. Znači da u biti FNC je super, top. Ali gledanost će biti ogromna. Borba i u ringu i van ringa. Da, normalno. Za sam kraj ćemo još malo da završamo, da? Može. Za sam kraj, kako su reagovali, na primjer, oni ljudi koji tebe poznaju kada su saznali da si poslao cveće u reality? Pa oni mene znaju, oni znaju da neke stvari, da volim tako potpaliti vatru, to se mene znaju ljudi. I onda normalno kad su nam bili spominjali, budemo vidjeli kad su prekinuli, da će ja nešto napraviti. Ja uvijek napravim, ali opet ponavljam, ja neke stvari napravim toliko jer ja vidim na šta se ljudi pale i šta ljude veseli. I onda ja to namjerno napravim da još više zapali. I onda još više napravim da zapale i onda gledam i smijem se. I za sam kraj ja moram da... Čekaj, jel te zvala Maja da pitaš šta je ovo, što si mi poslao? Nije, stvarno nije. Zvaće. Za sam kraj moram da se osvrnem na tu našu emisiju sa Lepimirom Bakićem gde je on pričao o steroidima, cijela priča o steroidima. Šta ti misliš, s obzirom da se baviš dugo sportom, generalno tvoj stav o steroidima? Pa moj stav o steroidima je ovako, da steroidi nisu dobri u nekim, imaš puno vrsta steroida. Ja sam samo za ako neko da uzima, da uzima kao što sam ja uzimo i što ću uzimati. Zato što je to kao ti koji se trošiš i naprimjer ja koji treniram tjedno 8 puta, nije isto ko trenira neko rekreativno 3 puta. Znači ti ima težak ti oporavak,
teški napori, imaš ozljede i neke stvari. Ja nisam za neke te jeftine kemije i to što uzimaju ovi mladi i to, mislim, probao sam, ja sam sve to probao, neću sad pričati da nisam probao, sve sam to probao i vidio sam na svojoj koži da je to katastrofa, da to nije dobro. I samo od steroida šta bi ja preporučio i šta bi ja uzimao, to je ostalo ništa. I to su bili sad govorili, sad da pripremam, uzmi ove neke stvari, ništa. Mene ako interesira samo da to idem, znači prije početka uzimanja, idem vaditi markere jer to je kao on ti je, sve ti ima dobre predispozicije osim što ti na tumorne stanice ti, ako neko ima predispoziciju za tumor, bilo takve neke stvari, on ti ga samo ubrza. I onda ideš prije toga, vadiš komplet krvnu sliku, vidiš da ti sve na nuli, počneš uzimat, kako sad dogovoriš s trenerom, najbolje se doktorom savjetovati, jer to se uzima minimalno 6 mjeseci i 6 mjeseci si bez toga i na pola ideš ponovo vaditi krv i na kraju ideš ponovo vaditi krv. Znači, ja sam za kemiju da se uzima, ali pod stručnim vodstvom i pod ljudima koji ti znaju to objasniti i kako se uzima. A ne da ti neki koji je završio za trenera, platio neku školu za trenera i da ti govori uzmi test, uzmi ovo i radi to. Znaš, neke stvari treba pametno, jer treba čuvati sebe i svoje zdravlje, jer to ti ovako uništi Ali uglavnom ishrana i trening je prvo. Vidi ovo, bez ishrane i bez treninga nema ništa. Evo ja sad bez ičega. Ja sam bez ičega, evo već 1,5 dana. Bez ičega. Znači samo treniram i pazim što jedem. Ali ja već to radim, ja već pazim što jedem sigurno 10 godina. U treningu sam 15 godina. Tebi je tijelo naviknuto zapravo na to, ti si konstantno. Znači, ti možeš uzeti bilo šta ako ne treniraš i ako nemaš ishranu ne jediti. Znači, prvo ti je trening, ishrana i onda kad dođeš do neke razine i kad ideš probijati tu razinu ili kad imaš neko natjecanje da se brže oporavljaš neke stvari. A ovako da neko počeo trenirati prije mjesec i pol dana krenuo u teretanu, šta da ja uzmem, da ja ovo, to su glupe priče, to su neiskusni ljudi i onda nađu te neiskusne trenere neke koji završili ovo i onda uzmi ovo, uzmi ono i onda, znaš, ljudi se zeznu zdravlje. Jer ja sam to sve prošao i zato o tome pričam jer sam to sve prošao i znam. Ovo je jedan naslov mi se dopao, pošto sam te malo prepitala da li te je zvala Maja Marinković kada je vidjela cveće. Jer sigurno, znaš šta, nije svejedno. Ne znam da li si ti sa Majom imao takav odnos da imaš te neke sitne, tu neku sitnu pažnju, pa cveće, pa tako. Je bilo tih nekih situacija? Nismo mi došli do te razine. Mi smo se upoznali unutra i bili smo unutra. Kad smo izašli van, bili smo, koliko smo bili zajedno, bili smo non stop zajedno i još nije došlo do neke razine. Da. A sada je ona bila unutra, pa da je ona bila u realitiju kao što je Anđela, pa da s neke priče da je spominjala bila mene unutra, pa da sada bio neke poruke i ja bi njoj isto poslao to da malo zapalim publiku. Da, rekao si ako bi ušao u reality da bi dao sve o sebe da osvojiš Anđelu. Šta misliš, da li bi uspeo u tome pored Gastoza? Pa sigurno. Sigurno. Da. Da, malo pre kad sam te baš pitala za Maju, imamo jedan naslov, kaže Crna mamba ujeda. Nakon što je Stanislav otkrio detalje raskida i priznao da mu je Anđela Đuričić najlepša u eliti, Maja zapečatila njihov odnos jednom rečenicom. Jesi čitao to? Nisam. Ona je samo prokomentarisala. Ajde, što misliš šta je rekla? Ajde, to me zanima. Ne znam. Šta misliš? To može biti svašta. Kao zapečatila. Šta misliš? Ajde, šta je u Majinom fazonu? Da su mi završili i da je još ne zanima. Izjava je, zaista me ne interesuje, to je za mene završena priča. I to je to. Odlično je poznaješ, jel' tako? Da, šta misliš da se naljutila ona malo kada je videla te, kao... Pa mislim da i ona kuži te neke stvari, da je to sve show business i da su neke stvari, ona isto, pa kak ja dobijam, svako ko je bio unutra i ko je bio nešto tamo sradio, dobiva te neke na mobitel, neke te oznake, označite tu, spominjete vam, spominjete tamo i normalno da sigurno niko nije lud da misli ja bio van, nisam curo vidio uživo, ja zaljubio nju, šalji me ruže. Ne mora biti toliko lud. Znači, ko ima malo u glavi, zna kako šta je. Kad se već pomenuo taj telefon i to šta ti sve stiže, da li si ti dobio neke klipove ili snimke kao što, evo sad vidimo u medijima, svašta nešto izlazi? Devojke ti šalju neke... Ma ima svega, svašta. Ima, jel? Ima, baš ono kad... Da, jel ti šalju devojke sada ovako? Pa ti šalju, non stop. Ja otvaram većinom poruke neke otvaram, ne otvaram sad sve poruke, otvaram neku poglav, nešto ovako preskokce. Ima sad otvaram jednu, pa sad kad ne bi rekao 4000 poruka ne otvaram. Da.
A kad vidiš kad je ono slika, ali na bombicu, što onda uradiš? Kako? Slika na bombicu, znaš ono... Otvorim. Otvoriš? To su najzanimljivije slike. A da li ti šalješ fotografije? To su najzanimljivije. Da li ti imaš eksplicitne snimke i fotografije, Stanislave? Kako misliš? U mobitelu? Pa U da. mobitelu imam. Imaš? To Šalješ devojkama, mislim, svoje partnerke. Ne mora biti prava partnerka. Pa zavisi, nekim određenima, kad zavisi kakva komunikacija. Znači ima spremna fotografija iza Sve spremno, uvijek spremno. Kao trenutna. Trenutno. Hvala ti puno što si izdvojio vreme i što si razgovarao sa nama. Mogu da ti kažem da će i ovaj razgovor da napravi pravi haos. Budemo vidjeli. Budemo vidjeli. Hvala ti puno još jednom. Ništa, hvala vam.